objavljeno da je Sanja Maletić pronađena mrtva u Banja Luci. Pevačica poludela i burno reagovala. Jedan portal objavio je vest da je folk pevačica Sanja Maletić pronađena mrtva u Banja Luci. Ispostavilo se da je ovo još jedna od mnogobrojnih lažnih vesti u kojima se plasiraju izmišljene priče, da je neka od poznatih ličnosti imala saobraćajku ili da je umrla. Što je još gore, neko je to postavio na lažni profil Đanija i tako na neki način zloupotrebio i njegovo ime. Sanja se oglasila na Instagramu i na svom profilu u novoj mreži poručila: zloupotreba imena javnih ličnosti i plasiranje neistine i laži prelazi sve granice. Ja lično nemam komentar na ove gadosti. Prestanite koristiti imena mojih kolega da bi plasirali svoje bolesti. Ona je skockala svoj privatni život po svojoj meri i, kako se pohvalila, lepo živi. Ja sam srećna žena, recept je da imaš sređen život i poslovni i privatni, da ti je sve potaman. A bilo bi glupo da mi nije potaman, valjda sam osim na karijeri radila na kvalitetu privatnog života, tako da su se kod mene kockice složile i ja jako lepo živim, pohvalila se pevačica. Na ljubavnom životu cvetaju i ruže i već dugi niz godina je u stabilnom i skladnom braku, ali priznaje da njenom partneru nekada nimalo nije lako sa njom. Teško je živjeti sa mnom. Onaj ko ume da živi sa mnom, on je pobednik. Ja sam zahtevna žena i malo arhaična, malo principijalna, ali kada uhvatiš ritam, ide, tvrdi Sanja Maletić. Period kada se nije radilo zbog celokupne situacije, Sanja je iskoristila na najbolji mogući način i radi sve ono što zbog poslovnih obaveza nije stizala. Iskoristila sam to vreme da se oporavim, da se odmorim, da obiđem dosta toga po Srbiji, da se družim sa prijateljima, nas par. Čim je mali broj, onda stigneš i da se ispričaš i da pitaš sve ono što nisi godinama stizao da pitaš svoje prijatelje, a oni tebe pitaju. Meni je to prijalo i sada se vraćam ponovo na nastupe. Ja nisam htjela da rizikujem ni svoje zdravlje, ni zdravlje svoje publike i nisam radila dok god to nije prošlo. Sačuvalo se nešto sa strane i moglo se normalno živjeti, kaže pevačica. Ja sam srećna žena, recept je da imaš sređen život i poslovni i privatni, da ti je sve potaman. Sanja Maletić je svoju popularnost stekla veoma rano, napravila je bum na estradnom nebu posle svog prvog albuma kada je imala 25 godina. Iako je godinama nismo vidjeli u javnosti, njeni hitovi i dalje su veoma slušani, a pevačica se posle dužeg vremena pojavila i u jednoj emisiji i oduševila izgledom. Međutim, malo je poznato da je Sanja pre skoro 3 godine bila suočena sa neprijatnošću kada ju je taksista napao nožem u Bijeljini. Napadnuta sam hladnim oružjem od strane taksiste sa kojim sam se vozila do određene destinacije. Lice je privedeno, kao što sam i ja bila u policiji. U policijskoj stanici su mi pružili sve moguće uslove kao nekome koji je u takvom stanju, tu da bi mu pružili pomoć. Nažalost, ja imam bolest štitne žlezde i Hashimoto sindrom koji je usko povezan sa štitnom žlezdom. Ja sam hipersenzibilna, doživjela sam veliki šok, emotivni šok. Jako mi je pozlilo, pala sam u nesvest u stanici i povraćala sam. Pogubila sam se. Zvali su naravno odmah hitnu pomoć i stvarno su učinili sve što su mogli. Snimili su me na pravi način. Organizam mi je pretrpeo nenormalan šok. Od straha sam se skroz pogubila, ispričala je svojevremeno pevačica za domaće medije. Međutim, to nije jedina loša situacija sa kojom se pevačica suočila. Maletićeva je samo godinu dana pre napada imala saobraćajnu nesreću. Završila sam u jarku i dalje sam u šoku. Ne mogu da dođem sebi. Svašta mi prolazi kroz glavu, ali najbitnije je da sam živa,
istakla je pevačica koju su čak i pojedini portali proglasili mrtvom. Podsjetimo, Sanja je nizala hitove među kojima su najslušaniji bili poput Biće nam dobro s vremena na vreme i Mlađi, a uporedo sa popularnošću pratili su je i Neverovatni događaji. Kako je poznato, Sanja Maletić se već dugi niz godina bori za potomstvo i kako je istakla, nikada neće odustati od toga dok god postoji bilo kakva šansa. Dok god dišem i dok god postoji bilo kakva šansa od Boga i od prirode, ja sam tu, odustati neću. Ja ne mogu da usvojim dete, ja sam 73. godište i ljudi u mojim godinama ne mogu da usvoje decu zato što su prešli starosnu granicu, rekla je pevačica. Ono što te drži pozitivnom, to je tvoj cilj, a to je najlepši mogući cilj koji čovjek može sebi da postavi. Moraš da budeš dobar, nasmejan, smiren, nežan i tih, da bi došao do svog cilja, rekla je Sanja. Pored borbe za naslednike, pevačica se već izvesno vreme bori sa ozbiljnim zdravstvenim problemom, o kom nema problem da javno priča. Ja sam dobila bolest štitne žlezde i onda sam uz to gratis dobila i taj Hashimoto, koji je poprilično teška autoimuna bolest, ali gospodin Japanac i ja pričamo. Kad imam obaveze, onda se on i ja ujutru dogovorimo i ja mu kažem: Bato, danas me ne diraš, danas imam posla, pričat ćemo kada dođem kući, ispričala je pevačica. Sve se može kada psihološki namestiš da diriguješ to. Opet ja sam gospodar koliko god to bila teška bolest. Žena sam koja čvrsto drži konce i dok god dišem ja sam gazda svoga života i ne dozvoljavam da me bilo šta poremeti, rekla je ona. Kada je u pitanju potomstvo, Sanja sa svojim suprugom više od 10 godina se bori za potomstvo, a da je na tom putu spremna na sve, svedoči činjenica da je pakovala kofere i putovala u Prag, u jednom od vodećih klinika na vantelesnu oplodnju. Sanja je protekle 2 godine bila sprečena da se podvrgne ovom vidu oplodnje zbog pandemije, jer je na klinikama one nisu izvodile. Kako su sve klinike u svetu parovima koji ne mogu da se na prirodan način ostvare u roditeljstvu, nedavno ponovo otvorena sva vrata, tako je Sanja uradila sve neophodne analize i otpočela hormonsku terapiju. Sanjina borba za potomstvo je teška i već godinama ostavlja bolne emotivne rane, ali ona ne odustaje od majčinstva. Pre 2 godine je zakazala vantelesnu oplodnju u najpoznatijoj klinici u Češkoj, ali je zbog pandemije bila sprečena da je sprovede do kraja. To je uticalo i na njeno zdravstveno stanje, pa je i ono bilo narušeno, kaže izvor. Umjesto da je očajava, Sanja je rešila da svoj organizam ojača, te da u optimalnom zdravstvenom stanju uđe u novi proces. Njena upornost se isplatila, jer joj se klinička slika znatno poboljšala i već par nedelja planira da se upusti u novu borbu. Svi dobro znaju koliko je novca potrebno odvojiti kada se krene u ovakvu borbu. Jedan proces veštačke oplodnje staje oko 3000 evra u našoj zemlji, a možete misliti tek koliko košta u klinikama u inostranstvu. Posle svih godina borbe, Sanja se dobro informisala i odabrala je Češku, jer su oni pioniri kada je ovaj vid oplodnje u pitanju. I to kliniku koja je poznata po visokom stepenu uspešnosti, kada su parovi stariji od 40 godina u pitanju, ispričao je izvor.